Mislim da je ružno nerazumevanje i sujeta. To je, ja kažem, često se setim reči moje profesorke koja je rekla, jao sine, pa to je zverinjak, zaista jeste tako. Jer, iako se mi trudimo, mislim da je sad ova generacija koja dolazi, malo su i drugačije, ne znam zaista kako je to bilo ranije, trudimo se da to opet bude neki balans, ali uvek ispliva upravo to neka ta sujeta koja... Pa mi smo jedinke, uvek to ono, ja, pa onda sve drugo. Da. Solisti smo, nije valjda slučajno.